Nastavljamo sa zombijima. Prošli puta smo bili kod ove kapije i sad odatle nastavljamo. Pa da ne bi dugo vlačili. Krećemo sa igricom. Da vidimo šta ćemo mi tu raditi, kako ćemo mi... Da otvorimo tu kapiju, a? Možda idemo tamo neđe. Let's see what we got. Da se malo najedemo jabuka. Idemo vamo probati nekako okolo da vidimo. Da vidimo moći mi okolo nekako. Ovo ima i ovdje jabuka. Da se nakupimo energije. Pa da vidimo kako ćemo dalje. Ovdje smo došli. Možda ovako okolo možemo nešto napraviti, a? Šta vi kažete? Ujde. Opa, šta je ovo? Opa. Gle, tamo smo bili kod one kapije, čovječ. Šta je ovo, brate, mili? Tu ćemo se boriti? Beži. Ola. Ola sam se naježio, čovječe. Šta je ovo, brate, ovo je ludo. Kako će nam sad život izaći? Alo? Ubi Skota. Marš! Šta je ovo? Ubi Skota je. Idu ovo dalje. Ola, ubili me, čovječe. Ovo je neki besni zombi, je.
Ovi neki iz plemena. Ovo je zajebano. Hvala. Ovi su zajebani. Ola, šta je s ovima čovjek? Ne bi mamu se skotu. Hoće li još koji izlet mamu se? Fuj, niti ok si. Udri! Ima li još kojeg? Gdje li skaču? You must fight our greatest warrior and win. It is a fight to the death. Koji sad ovi? Ola, ovi su neki veliki, brat. Neki gorila je. Biće zajebano. Hvala. Neću moći da se izbori s ovima buldožderima. Nema šanse, brate, da ja pobedim ovoga. Ovaj veliki me nervira sad. A pobeđu ga kako tako.
Nema šanse, čoveče. Ma nema šanse, brate. Pustite tri na jednog, pa to nije fair, brate, od njih. Jebo bi majku, i to mi glavno bi jebo majku, popičke. Ajde vamo, šta se gubi. Jebo ću ti majku. Ma nema šanse, čovječe, da ja ovo pobedim. Nemam oružje, nemam ništa. Idemo dok ne pobedim. Ne odustajem. Ne smijem. I ne mogu. Mamo ti jebe, krvavo. Šta trebamo? Šta sad? Sredio sam sve. Da vidimo kuda sad trebam ići. Pobedio sam sve, sad da vidimo kuda trebam da idem. A jel mi se to otvorila ona kapija ili šta se dešava, ništa. Idemo vamo da vidimo šta trebamo vamo napraviti. Opet neka zajebana misija će da bude izgleda, a? Vidjet ćemo sad. Let's see what we got here. Da se malo prvo najedemo i napijemo. Ajde jedi šta čekaš. Vidi ti ovo. A šupildu. Dođi, dođi. Kako je se ovo neki astronauti, brate, šta je ovo? Namicu ti ljubim, tu. Dođi, dođi. Vidi, vidi. Koji ovo, vidi ovo. Ne, sad ste svi troje da uznamo. Jebem. Jeste živi još.
više nećete, što ste igrali, igrali, plesali, plesali, više nećete. Niste vi jači od mene, tu. Prokleti da ste. Prokleti ne bili. Tako da se ja natenkiram energije pa idemo dalje. I ovih ima. A čim nanjuše krv i meso, odmah idu. Umri! Da Bog da se osušio. Odi, odi. Malo boks, igramo boksa, a? Vidio ovo. E tako. Ne znaš ti ono što ja znam. Hvala. Ušto se buko se mi se ljudi diže na glavi. Ali ne smijemo odustati. Mamu ću vam, jebem u pisku. A vide uporno da se ne može, ali oni ne odustaju, pa to su... Ne da su zombi, ovo su strvinari, brate. Ovo su vam strvinari, evo. Vriješ ti, oj oj, moja tvoja mama, tu. Idemo dalje, idemo dalje. Idemo dalje, idemo dalje, idemo dalje. Ovaj nema glave, ali njega udaram i dalje. Šta je ovo, brate moj? Ovo je sa ovim nekim pilećim rukama, brate, ubio me, joj, šta da radim. Ajde, kuda ideš? Ubio me ovo sa pilećim rukama, tu mamu mu jebem. Listen here. Ovo je opasan, brate, zna on sve živo. Se mora boriti, joj zajeba. Mamo mu jeben. Koga nauči karate? A njemu rašte gleda energije, vidi ovo.
Ali još malo manu ti uložim. Ljudi, njemu rasti energija ladno, ja ne mogu ništa. Ладно, было на расту энергия. Ала, кой враг тут дешал, не могу ни ништа, брате, шта је ово? Moje video, čoveče. No, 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 no. Ne smijem da puždam na raste skroz energije, inače gotovo. E to, brate, mene. Što ovaj pojeden? Beži, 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 beži! Ovo je još neki čuvari. Malo me života sam imao. Da sam imao puno jebao bi mu kevoje. Kako da bežim do onoga, mamo, i ljubim. Ima i koga mali, brat. Jedan je mrtav. A da stižem dol ne bi mogo ništa protiv njih, ima ih ko mrava, vidite. Sve nešto zapali na me, hoće da mi pojedu. Ajde, umrite više, šta čekate? Hoćete više umreti? Joj. Čekajte svi! Još, ovo je još malo i gotovo.
Odi, odi. Naporni su više, brate. Ova ženska ne odustaje, mama mi je jebe, ovaj gotov. Ovdje mama, mama ti je. Ona se zatvorila vrata, ne mogu nikuda. Idem da vidim tamo ko me čuva. Marš! Mamo je to, jedan i ti je do pitka. Da vidim. Odi, odi. Odi, mami, to vam jebam. Klošaj se. A šta ti tu? Kud trebam ići, čovječe? Tamo neđe, vjerovatno. Mislim, odakle sam došao, ali tako? Ma tu će biti isto neki klošara koji će da mi biju mamu i mi jebemu. A možda i neće, vidit ćemo sad šta će se dešavati kad dođemo tamo. To je vjerovatno ova baza. Što sam i pre bio konje, vjerovatno. Ja mislim da je ovo sve tu pobijeno. Da, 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 idemo unutra, čekaj, čekaj. Ali ne mogu uzeti ništa do oružja, prvo poje. Malo se najdem ovoga. Idemo dalje da vidimo moj autić. Ovaj je mrtav. Da vidimo mi dalje šta ćemo mi da imamo da radimo. Ovo tu ne mogu da vidim. Kuda trebam ići ovdje kod ovoga? Vjerovatno da mi se zahvali. You did it. Incredible. I won't ask how. However, I will need time to do my work. Perhaps you'd be willing to help us out here for just a bit longer? Ali ja ne mogu tebe kad ne mogu uzeti ništa. Šta se trebam? I to bi to bilo, narode, što se tiče ove igrice. Ako vam se svidio video, lajkujte ga i subscribeujte se na moj kanal. Puno bih mi značilo.